posetili smo ulicu gospodara Vučića i postavili tamo pitanje našim opozicionarima šta oni misle o tome što je naš predsjednik Vučić dao ime toj ulici po sebi. Pa ja znam se. Dokle više? Dokle? Ima li kraja? E sada, iako svi naravno znamo ko je taj gospodar Vučić i da on nema veze sa našim predsjednikom Vučićem, oni su ipak imali nevjerovatne odgovore. Pogledajte. Da li podržavaš aktualnu vlast? Ne. Pa i ne baš. Ne. Ne. Nalazimo se u ulici gospodara Vučića. Kako komentariš to što je Aleksandar Vučić dao ime ovoj ulici baš po sebi? Pa, vrlo neukusno. Nalazimo se u ulici gospodara Vučića. Kako komentariš to što je Aleksandar Vučić dao ime ove ulice baš po sebi? Nisam ni znao da je on zapravo dao sam po sebi, ali mislim da nekako nije baš u redu da on sam sebi da je to nekako zapravo da on sad da sebi ime ulice, jer to zapravo ide skroz drugačiji proces kada neko treba dobije ulicu po sebi. Mislim da je egocentrično veoma i da je veoma neprimjerno. Znaš da to da je dao ime u ulici po sebi? Da, znam. Znam i da se mnogi bune za to, ali nemam neko mišljenje. Zapravo nije ovo što zaslužuje da dobije ovako bitan deo ulice ili ti grada. Iako je dobio, da. Baš sam iznenađena, znači, ime, jako. Kada sam prvi put ugledala ovaj natpis ovde. Kaže da si čula ovo, gde si čula ovo vest konkretno? Pa čula sam u autobusu, ne znam, ljudi pričaju i od svojih kolega i tako. Pune se ljudi konkretno? Da, konkretno da. Pošto se vodi polemika već duže vreme u medijima ovome, a ste čuli negdje ovu vest? Pa, površno, ne baš, nisam toliko upućena, najiskrenije. Koga ste čuli ovu vest? Pa, povremeno sa medija ili tako, prepričavaju ljudi, znate, kao i uvek. Vaši blizu ljudi, bliži ljudi ili? Pa, recimo. Pa ne znam, bune se zato što misle da Vučić ima tu neku preveliku vlast, iako ne bi trebalo. Zato što se ove ulice tiče i naziva te iste ulice,